Veliki ispit futbolera Spartak Žepčeve krvi zakazan je za nedelju kada na gradski stadion stiže aktuelni lider na tabeli Beogradska Crvena zvezda. Pred obe ekipe utakmice koja izaziva veliku pažnju fudbalske javnosti Srbije, ali i utakmice koje će se odigrati po izuzetno lošim vremenskim uslovima i na terenu koji ne ide na ruku ni jednoj ekipi. U takvim uslovima može izostati fudbalska lepršavost koju gaje obe ekipe, ali nas sigurno očekuje utakmice sa golovima jer je poznato da i plavo-beli i crveno-beli tokom svih 90 minuta igraju na gol više. U ovom trenutku sastavi obeju ekipa su nepoznati. Spartak ima nekoliko igrača sa lakšim povredama za koje se očekuju pozitivni lekarski izveštaji, stoga trener Veselinović trenutno ima velikih problema sa pripremom utakmice i sprovođenjem taktičkih zamisli na treninzima. Uprkos tome, Spartak Žepčeva krv daće sve od sebe u nedelju da sruši aktuelnog lidera i donese radost svojim pristalicama. Mi se pripremamo za ovu utakmicu veoma motivisani sa željom da odigramo veoma kvalitetnu utakmicu. I iz te kvalite koliko nam dozvole uslovi, naravno koliko dozvoli veoma visoki kvalitet Crvene zvezde i da onako posle utakmice sami sebe pogledamo ogledalo i da kažemo probali smo sve i onda ćemo videti šta nam je to donelo, koji rezultat na kraju utakmice. Sjajni golgeter Nemanja Nikolić željno iščekuje prvi sudijski zvižduk kako bi se upustio u borbu sa zvezdenim štoperima. Međutim, situacija sa terenom ga brine i već sada je svima jasno da će se utakmica praktično pretvoriti u borbu po zaleđenoj travi i svi se nadaju da će bez obzira na rezultat utakmice igrači sa terena izaći nepovređeni. Predstoji nam teška utakmica, nažalost su vremenski uslovi takvi zato što i Zvezda i Spartak igraju takav futbol gde im ovaj teren uopšte ne ide na ruku. Mislim da neće biti nekog prelepog futbala, samim tim zato što je sneg padao nekoliko dana, teren i tek sada čiste, dosta je mekano. Želim samo da posle utakmice svi budu zdravi i da se vrate kući zdravi bez ikakvih povreda jer je stvarno teren u katastrofalnom stanju. Pred meč sa Crvenom zvezdom Spartak Žepčeva krv predstavio svoje veliko pojačanje mladog Senegalca Deng Čekoa, koji na pozajmicu stigao iz turskog Başakşehir-a, kluba koji u svom sastavu ima zvezde poput Adebayora, Turana, Beluzogloa, Klišija itd. Mladi Čeko je na raspolaganju treneru Veselinoviću i možemo ga očekivati na debiju u nedelju. Fudbalski klub Spartak Žepčeva krv je izgleda postao poznat i u Evropi, samim s tim što je ovakav igrač došao na pozajmicu iz Başakşehir-a, znači da je Spartak na pravom putu, da se prepoznaju Spartakove igre, da se prepoznaje Spartakova ofanzivna taktika, samim s tim smo doveli Čiko Dijenga kao veliko pojačanje. Utakmica sa Crvenom zvezdom na programu je u nedelju sa početkom u 13:00. Cene ulaznica za ovaj meč su zapad 400, istok 350, jug 350, sever 200 dinara. Za decu do 14 godina cena ulaznice je 100 dinara. Iz policijske uprave Subotica poručuju da će se svi učesnici utakmice snimati videokamerama i fotografisati, kao i da će se mere obezbeđenja koordinisati sa predstavnicima pravosudnih organa u Subotici.